Šta bi Miroljub radio da vidi Lucifera kao anđela u punoj smanjenoj formi da ga iskuša, da ga iskuša? Ili da ga kuša? Ja sam Lucifera vidio mnogo puta. Kad god prođem pored kioska i vidim dnevni list Blic, NIN, Vreme, Nedeljnik, to ti je Lucifer, vrate. Ja nemam kući televizor pa da gledam prvu televiziju N1 i ostalo smeće. Kad vidim Kurir, Srpski telegraf, to je kao da sam vidio Lucifera. Znači, Lucifer ti je svuda oko tebe, prijatelj. A Lucifer lično da se meni pojavi, to teško da može da se desi. To ne može. Zato što Bog to ne bi dopustio. Znači, neće Bog da dopusti da se pojavi Lucifer. Možda se pojavi neki njegov čovek, da dođe sutra da me ubije. I ja sam na to spreman. Ali lično da dođe Lucifer, to nema šanse. Ali možda dođe neki njegov čovek, ako Bog dopusti, da me on likvidira. Neka njegova ekipa, da pošalje ekipu da me likvidiraju. Ja sam na to spreman. I to bi svaki čovek treba da bude spreman. Jer svi pametni ljudi treba da budu svesni da će doći dan kada će biti likvidirani zato što su na Božoj strani. Znači, to svakog od nas čeka. Neko će možda da umre prirodnom smrću. Nekoga će Bog možda da uspava u snu da ne bi doživio iskušenja, ubijanja od strane satanista. Negde će ljudi da izginu tako što će da zvizne zemljotres i ono spavanje, neće li da osjeti da je umra. Neće da osjeti nikakvu patnju te smrti. A neki će da budu ubijeni, dođe ekipa, razumeš, pošalju satanisti, razumeš, urednik goveđih novina pošalje mail tužiocu, tužioc javi sudi, sudija pošalje ekipu, oni dolaze po tebe i razumeš, ide likvidacija. Tako da, to je nešto na šta svi mi treba da budemo, da shvatimo da je to nešto realno što nas čeka svakog od nas, ako hoćemo da budemo na Božoj strani. Mi treba se trudimo i da se borimo da što duže trajemo. I da se borimo, ali oni koji su na prvoj liniji fronta, evo kao mi ćemo prvi da idemo pod mač od strane satanista. To je realno. Mislim, ja pričam samo realno, to što se nekome neće, ovi neki neće da se eksponiraju, da ne bi imali problema. Evo sad kad su me pljuvali ovi satanisti iz goveđih novina, početkom ove godine, mnogi moji prijatelji su prekinuli komunikaciju sa mnom. E, Miroljube, znaš, pa nije, znaš, evo sad i mene će da prozivaju, pa znaš ovo. Tako da, progon je mehanizam kako se Boži narod čisti od kokošara i pilićara. Zato je Boži narod bio najjači u prva četiri veka dok nije došlo do legalizacije hrišćanstva. U prva četiri veka su hrišćani bili pogonjeni. Zato što zastupaju taj religijski koncept. Oni su bili proganjeni. Razumeš? E onda tamo u četvrtom veku kada je hrišćanstvo počelo zvanična religija, onda su sveštenici dobili privilegije. I onda biti sveštenik je ono, kinta, keš, lova, ti imaš status državnog službenika. Razumeš? I onda je hrišćanstvo počelo da propada. Danas se obeležava četvrti vek kao veliki dan kada je hrišćanstvo postalo državna religija. To je isto kao što se obeležava dan pobede nad fašizmom. A u stvari to je dan pobede fašizma. Kad su bolševici uleteli i razvalili Srbiju. Tako da, mi živimo u svetu kontradikcije i tako dalje. Tako ti je to, moj prijatelju.